Glasanje na ponovljenim republičkim izborima koje se u Šapcu održava na 5 biračkih mesta protiče bez neregularnosti, saopštila je Gradska izborna komisija. Do 3 sata prema poslednjem preseku na birališta je izašlo 16,5% glasača. Za novi sastav republičkog parlamenta glasa se na po jednom biračkom mestu u mesnoj zajednici Kamičak, Jevremova i Šipurske livade, dok se izborni proces u seoskim sredinama obavlja u Prnjavoru i Lipolistu. Podsećamo da su biračka mesta otvorena rano jutro s delimično na vreme, a do 20 časova kada je zatvaranje pravog glasa ima 8.185 birača upisanih u birački spisak.